I tako, dan za danom, u našim životima, dešavaju se sve gore i gore stvari, ali ono što je najvažnije od svega jeste da mi uvek imamo izgovor. Da, izgovor. Izgovor je Umesto bitan. da imamo odgovor i rešenje, akciju i reakciju, Da. mi imamo izgovor. A to je od toga da je danas loše vreme i da nam se ništa ne radi Sutra ću... i da nam nije ni do čega. Da, ili od ponedeljka ću... Jeste, preko naravno, mislim, da je Vučić... Da, drugi uvek neko kriv. Jeste, Vučić i ostali. Znači, sve moguće negacije i svi mogući razlozi, ali je izgovor uvek prisutan. Jedino što kod nas nije prisutno, to je odgovornost i akcija, rad. Da. E sad, ono što je u izgovorima kruna svega i u stvari najodvratnije, po meni lično, jesu deca. Znači, mi imamo dve užasne rečenice od kojih se ne zna koja je strašnija i koja mene stvarno nervira do besvesti. Kao izgovor, misliš? Da bome. Prva je moram zbog dece. Morao sam zbog dece. Da. Ili morala sam zbog dece. Znači, morali smo Da. zbog dece. A koja je druga? A druga je ćuti, kako je, tako je, samo nek su nam deca živa i zdrava, za nas nema veze, mi smo naše proživeli, deca nek su nam živa i zdrava. E sad, Aha. Da, ova prva... čekajte malo. Ova prva je, ono se najčešće koristi u zadnjih... Ja sam lično, u trenutku, Si čula nekad od ja nekog? sam 1000 puta čula od svojih bivših kolega, kada sam ja dala otkaz na Da. televiziji Kragujevac. Da. I vrlo jasno rekla zašto ga dajem. Da? Dakle, moje kolege znaju Da. zašto sam ja dala otkaz. Ti tad si čula moram zbog dece. Mene su pojedinačno zvali telefonom da mi kažu da sam ja u pravu. Ali... I da se oni meni dive, zato što ja, mislim, svaka mi čast Da. što ja dajem otkaz i ostavljam svoju porodicu bez plate, ali oni moraju zbog dece. Jer njihova deca moraju da se školuju i Da njihova jedu. deca moraju da jedu i... Da piju, da... A pri tome su svi 100 puta materijalno situiraniji od mene. Nebitno je to. Da. Mislim, ne treba Ali gledati dobro, čula si tuđe- znači u životu. Znači, to sam ja lično čula. Koliko ste vi puta čuli to, ćuti mora zbog dece, ili ćuti i gledaj svoja posla, moraš zbog dece. To je najodvratniji izgovor koji postoji. To je najodvratniji, pazi, to nije čak ni izgovor, to je podrška da ćutiš i trpiš zlodela koja se dešavaju na očigled svih, ili se dešava upravo tebi nešto loše. Da. Jer ti tako trpiš mobbing, ti tako trpiš da te siluje Sve. ili bilo ko. Bilo šta. Ili da, ne znam, da gledaš... Od najsitnije do Da najkrupnije stvari. prisustvuješ nekom kriminalu koji je očigledan u tvojoj firmi, recimo. Da. I ti odeš i kažeš kolegi, na primer, bre, vidi ovo ovde, mislim, ovi kradu, on ti kaže, ćuti, moraš zbog dece. Čuti, Moraš zbog dece. Pusti to, što da pusti to, moraš zbog dece. Da li vaša i naša, da li deca u ovoj zemlji žele da mi svi ćutimo kolektivno zbog njih? Da, kad bih pitao. Pa ja mislim da ne bi. Jer ja vrlo često razgovaram sa svojom i tuđom decom i naša deca nas preziru upravo zbog toga što ćutimo i trpimo zbog njih. I kažu nam da smo im zajadili život zato što smo kukavice i zato što se krijemo iza njih. I kogod ima hrabrosti da razgovara sa mladim ljudima na tu temu, malo šire i malo duže, doći će do otprilike ovih rečenica koje sam ja sad izgovorila. A to je, vi ste kukavice, krijete se iza nas, treba da vas bude sramota, vi ste nam upropastili život,
ništa niste uradili kako treba, samo kukate na, ne znam, neke dane nekih revolucija koje ste vodili, a ništa niste uradili. Umeđu vremenu ste propali finansijski i zbog vas ne možemo ni da živimo, ni da studiramo, ni da putujemo, ni da se zaposlimo, ni da živimo sami, ni ništa. Ne možemo, vi ste nam sve pojeli, dotle da smo im nečinjenjem i izgovorima dozvolili da im se zagadi zemlja, vazduh, voda i da im se sve rasproda. Dakle, mi smo išli u banje, naša deca neće imati ni to. E sad, ova druga rečenica koja je tako licemerna, taj izgovor, kao, ma meni nije do mene, kao... Ja sam moje proživao. Ja sam moje proživao. Ja sam moje prošlo, šta me briga, meni nije važno. Mogu i da umrem. Ima jedna priča koja je istinita. Znači, pričala mi je žena, radi se o njenoj babi i njenom ocu. Dakle, njena baba je ceo život govorila, jao, samo da mi je da umrem, da se odmorim, nije mi ni do čega, ne mogu ni da živim više. Ja sam svoje proživela. Međutim, dođe dan kad baba bi nešto pripalo teško. Da. I ona uhvati svog sina za ruku. Da. I kaže, jao, sine, ne daj me da umrem, sine, ne daj me. Samo što nije rekla, umri ti, molim te, samo da ne umrem ja. Znači, ko je taj ko je prežalio svoj život i, mislim, njemu više ništa nije važno, bez obzira koliko ima godina. Evo, ja imam 56. Ovaj muškarac pored mene ima celih 60. Mislim, kako da vam kažem, a da vam ne bude neprijatno, mi imamo planove koji tek treba da krenu da se realizuju u narednom periodu, koji su puni događaja, aktivnosti. Što bi rekla baba mog druga Džige, mora se živi. Ma ne mora da se živi, nego mi volimo da živimo. Imamo planove, mora se živi. Tako je. Dakle, šta znači to kao naše je prošlo? Čije je bre prošlo? Čije je prošlo? Koga vi sa tim izgovorom folirate? Kao nek su nam deca živa i zdrava. Pa deca ne mogu da nam budu dobro ako mi nismo dobro. E sad, da te pitam jednu stvar. Izvolite. Iako možda nisi imala to u glavi, ali sad mi nešto... Ja volim da mi postaviš pitanje koje nisam imala u glavi. Ne, nego... Ne, ozbiljno ti kažem. Sad to što si ti pričala, recimo, kao morao sam zbog dece i kao šta nas briga, to moje prošlo, mislim, mene, ja mogu sad i da umrem, mislim, to ja sam moje proživao. Da umrem, ja tek sad... A pazi sad pazi foru, i to je izgovor koji ide već dugo godina, pogotovo u zadnje vreme. Pogotovo u zadnjih 10 godina. Zadnjih 10 godina, ne, ali ozbiljno sad. Da. A pazi kako je nepogrešivo odrađen slogan i kampanja za našu decu. Jel vidiš ti tu neku vezu možda? Naravno da vidim, Mićo. Znači, pazi, neko je bre razmišljao, sad mi tek prolazi kroz glavu. Nikad ja nisam, recimo, sebi postavio pitanje što li su ovi stavili slogan za našu decu. Mislim, slogan ko slogan. A vidiš kad ga prizoveš malo u vezu sa ovim morao sam zbog dece ili moje prošlo, slogan ispade ko bombona. Najčešće izgovorene rečenice koje pravdaju ljude pred samima sobom, pred životom, pred decom, ih ne pravdaju. Su ove dve rečenice. To je činjenica. Svako koga znaš je to izgovorio. Znači, ja sam čula u lice ljude koji su mi rekli rečenicu moram zbog dece. Da ostanem i da trpim naprednjake na poslu koji vrše mobbing nad našim kolegama. Ili neke druge. Dobro, bilo je ranije toga. Ne, ja pričam konkretno. Dakle, ti imaš marketing i PR. Besprekorno odrađen. Koji je sada jedna nauka vrlo ozbiljna koja se zasniva na čistoj matematici, statistici, logici itd. itd. Znači, to nije trange-frange. To nije onaj marketing od pre 20 godina kad ti smisliš reklamu da bude u stihu. Da. Znam na šta misliš. Kupi Spido, Bog te video. Da. Razumeš? To je sada jedna... Izvini, bilo je jeftiniji Spido, nisi video. Dobro, izvini, u redu. Mislim... Svaka ti čast. A ja
Dobro. Dakle, to je sada pogotovo politički marketing. Znači, politički marketing u ovoj zemlji, kao i svuda, se jako skupo plaća, ali se krvavo i radi. Oni su pošteno zaradili svaki skupocen dinar iz našeg budžeta. Ali pazi sad, i dobro, znači, taj slogan i ti izgovori ostaju i naši životi, mi živimo život to tako, znači ide život dan po dan. I na kraju kad te neko pita što živiš, moram zbog dece. Šatro. Šatro. Šatro, bre. Pazi ti si. Te laž. Znači, ako te neko pita što živiš, pa ako eto ne moram... živiš zbog sebe, ako ne živiš zbog nečega da stvoriš, da se raduješ, da voliš, da nešto uradiš smisleno u svom životu, da ostvariš neke snove koje imaš, da sanjariš pre svega, nemoj da ti bude izgovor da živiš zbog dece. To ničije dete ne traži. To je ujedno i rešenje šta raditi protiv tih slogana. Znači, raditi na sebi, na nečemu svom, na nečemu što smatraš da je vredno. Ma bori se za sebe, za svaki dan svog života da ti bude dobar. Jer ako to budeš radio, onda ćeš uspeti lako i da se odupreš. Pa kad ti neko kaže dođi u 5 do 5 ispred prodavnice, ti ćeš da mu kažeš nešto što meni vaspitanje ne dozvoljava da kažem. Jer ćeš više da voliš sebe. A nećeš da uradiš nešto što je nemoralno, što je bolesno, što je ili je krivično delo, i onda ćeš to da pravdaš, morao sam zbog dece. A zbog čije dece si morao? Znači, u suštini moraš zbog sebe. Je li tako? Tako je. Moraš zbog sebe. Ma potrebno je zbog sebe, ne moraš, ti ne moraš ništa. Moraš zbog sebe, a uradite to zbog sebe. Ali uradite kako valja, uradite i ispravno. Pa mislim, nismo mi svi, koliko nas ima u ovoj zemlji, ceo život bili ovako... Ali znaš zašto to treba uraditi? Zbog dece. Mislim, strašno, ja ne mogu da verujem. Kao, ma moje je prošlo. A na tome, u stvari, znaš ko mi skrenuo pažnju? Ko? Deša. Da, šta kaže? Sretnem ja Dešu i on meni kaže, desi, ja ono kao, evo, a on kaže, samo nemoj da mi kažeš, mora se živi zbog dece. Ja kažem, desi mene naš. On kaže, znam, ja ću da ubijem nekog ko mi prvi bude rekao, ne živi mi se, ali moram zbog dece. Kažem, Dešo, pa ti znaš koliko ja volim da živim. On kaže, meni se živi. Znam, kaže, zato tebi i mogu da kažem. Meni se živi, znaš, recimo, vrlo bi voleo da smočim guzicu u more, primjera radi. Ne, prvo da odemo na koncert Foo Fighters. Dobro, okej, ali recimo, prvo mi palo na pamet da bi voleo da smočim guzicu u more. Na primjer, Arsenal Fest. Arsenal Fest, okej, možda i bude. I dovedu Foo Fighters. Foo Fighters, pa teško da se dovedu, ali dobro, naći ćemo ih, ima vremena, neće oni da krenut će i ovo će da prođe, što se kaže, I na taj koncert ćemo da odemo zbog dece. Da bi im pričali kako je bilo. Osim ako deca... One će idu sa nama. One će idu sa nama, su bezobrazni, neće da nas puste. Najgore što neće da nas puste sami da idemo ni na more. Neće. Ja moram da idem na more zbog dece. Jeste. Inače ne bi ja išao. Ja ne bi išao. Ja sam bio na moru 100 puta. Što bi ja išao na more, recimo, ali... Ja i ako hoću da idem na more, ja moram da idem zbog dece. Da. Jer pazite oni će te povuku. Sad šalu na stranu. Pazite dokle nas je dovelo to zbog dece. Ako je tačno sve ovo, mi smo sopstvenu decu podvodili. Unakazili. Podvodili ih matorim, perverznim drtinama, bolesnim umovima, svoju decu, pod izgovorom moram zbog dece. Jel vi shvatate... To je bio dobar tweet Vladanov iz Kraljeva. Što si podvodio ćerku, morao sam zbog dece. Pazi, koliko god je smešno, toliko je strašno.
To je morbidno, ljudi, ovo prevazilazi, ovo gde smo mi sada, to je već... Da ne idemo toliko daleko, znači u te morbidne... Da, to je ono, znači, morao sam zbog dece i meni moje prošlo, to su dva najgrđa izgovora koja postoje i koja su netačni izgovori, nego je linija manjeg otpora, kako se to kaže. To su najsramniji izgovori. A mi vam kažemo, morate zbog sebe. Za sve što smo uradili loše i nečasno i ako hoćete i kriminalno i nemoralno i bolesno i sve što smo dozvolili da se desi, možda mi nismo učinili, ali i ćutanjem i trpljenjem smo doprineli da se desi. Najcrnji izgovori su da smo to radili zbog dece. Ali lako je tebi da pričaš, ti možeš da pričaš, neko drugi ne sme da priča zbog dece. A mi koji smemo da pričamo i koji se ne žalimo zato što plaćamo vrlo skupu cenu toga što javno pričamo, mi to ne radimo zbog dece. I vi nikada nećete znati koliko su naša deca gladna, vi nikada nećete znati, ne naša, nego svih ljudi koji govore javno. Ljudi koji se trude nešto da kažu. Vi nikada nećete znati da ta deca žive u strahu, vi nikada nećete znati da tim ljudima non stop vise izvršitelji nad glavom, zato što oni govore i bune se i bore se jer žele da žive zbog sebe, a ne da im izgovor bude da prodaju svoju rođenu decu govoreći imam decu. Da. Eto, to je to. A što se tiče Marka i koji postoje pitanje, Marko, možeš, ali kod Dragane u inbox. Nema veze s ovom pričom. Eto tako. Okej. To smo imali da vam kažemo. Rekli smo vam i previše, ali i premalo. Morali smo. Morali smo, da. Ali zbog nas, ne zbog dece. Da.